tako ni Andreju Tišmi, multimedijalnom umetniku koji je u 600 svojih izloženih radova pokušao da objedini svoj umetnički život. Više od 600 radova stalo je u retrospektivnu izložbu Andreja Tišme, naziva Communication Art, a to je tek deo onoga što je ovaj naš poznati multimedijalni umetnik stvorio u periodu od 1972. do 2012. godine. U Muzeju savremene umetnosti mogu se pogledati njegove slike, katalozi, pečati, kompletan njegov web art opus, zvučne i performans radove, ali i slike koje je prvi put izložio. Pregled mog celokupnog rada u raznim medijima. Znači, ja sam 70. godina radio te umetničke pečate, razglednice, štampane, fotografijom sam se dosta bavio. Čim sam završio akademiju slikarsku, ja sam na fotografiju prešao, tako da imam ovde serije polaroida fotografija iz tog vremena, iz 80. godina, onda video sam počeo 80. Ovu sveobuhvatnu i retrospektivnu izložbu naravno nije ni malo lako pripremiti. Sam proces pakovanja, sređivanja je bio dosta komplikovan, ne samo zbog toga, zato što se radi o 40 godina stvaralaštva jednog umetnika, nego o jednim potpuno različitim vidovima savremene umetnosti. Dakle, od mail arta, konceptualne umetnosti, video arta, muzike do web arta, tako da je jednostavno bilo i teško na jednom mestu to spojiti. Tišma ovom izložbom nije želeo da bude moderan i u korak sa vremenom. Ovo je umetnost nekih prošlih vremena. Svaki taj rad i to što sam radio je bilo za svoje vreme odgovarajuće. Znači ja sad ne radim performanse jer jednostavno ne osjećam potrebu. Tada sam veoma osjećao, bilo je to krizno vreme pred rat i za vreme rata i ona kriza ekonomska, embargo, i onda sam ja reagovao putem tih živih nastupa sa publikom u direktnom kontaktu, često i na ulici, u autobusu, u restoranima, znači baš taj kontakt sa ljudima sam želeo da uspostavim, sam osjećao da ljudima to nedostaje. Podvig je za jednog umetnika u našoj zemlji da opstane i bude prihvaćen i poštovan. Pa šta reći, treba to izdržati, stvarno treba naći energiju, treba naći volju, treba naći motiv, opstati u svetu umetnosti, uvek biti svež, uvek biti aktuelan, uvek biti prepoznatljiv, uvek nešto novo, a opet nadogradnja na ono već postojeće, izuzetno veliki uspeh i sve čestitke Andreju Tišmi na ovih 40 godina, neki i dalje nastave. Čuli smo kako prisutni komentarišu Tišmu kao umetnika. Uvek je imao osobinu da se služio onim umetničkim sredstvima koji su bili najmoderniji u to u određenom trenutku. Tišma je jedan svestran čovek, to svi znamo, to možemo vidjeti iz njegovih radova. Evo i nekih povratnih informacija od naroda. Pa reakcije publike su dobre, nešto vreme nam baš nije naklonjeno, međutim i informacije su već bile postavljene na sajt i tako, i već smo dobili neke povratne informacije. Andrej je kao umetnik dosta popularan i očekujemo dosta poseta iz Beograda i iz drugih gradova.